Ekipa naše televizije posjetila je četvrti dan turniru u malom fudbalu u Petrovcu na Mlavi. Pored mene Mirko Rudić. Retko ko igra tako dobro veliki i mali fudbal. Gubili ste, promašili ste zicere i na kraju? I na kraju je nerešeno. Podelili smo bodove kako je trebalo. I oni su imali isto dosta šansi i mi smo isto propustili naše. Tako da je rezultat realan da bude nerešen. Momci su stvarno dobri. Turnir je na vrhunskom nivou. Sjajne ekipe dolaze. Veliki majstori fudbala su tu. Lepo nam je da igramo ovde svake godine. Sad da li ćemo osvojiti, da li ćemo ući u finale, vidjet ćemo, potrudit ćemo se. Da smo već ovde, osjećaš u Rudaru? Pregovori su u toku, tako da bi najverovatnije ostajem, ali vidjet ćemo, ima još ponuda, pa ćemo vidjeti. Marko Rudić? Marko Rudić, on je na pragu da pređe u vojvođansku zonu, ali tu su ljudi iz uprave koji će pokušati da ga zadrže, vidjet ćemo, na njima je. Sljedeća utakmica, mali fudbal. Sljedeća utakmica, mali fudbal. Igram protiv drugara iz Tamnice, protiv Varšavina. Vidjet ćemo, dobri su, neka bolji pobedi, vidjet ćemo. Tvoja prognoza kad je turnir u pitanju? Kad je turnir u pitanju, ima dosta dobrih ekipa, ne znam ko je favorit. Mi smo jedni od favorita, vidjet ćemo. Potrudit ćemo se da osvojimo, ali vidjet ćemo. Dragane, četvrti, peti dan, to je ocena turnira. Pa četvrti dan je, u pravu ste, ocena mogu da kažem da je visoka je ocena, ajde tako da kažemo, turnir potiče na najboljem redu, moj kolega iz Saveza, tim naš ceo je tu svakodnevno, trudi se da bude zaista sve kako treba, odziv je jako lep što vidite i sami, jako je puno ljudi za ovih prvih nekoliko dana turnira što je zaista ohrabrujuće, ljudi su se malo uželjeli malog fudbala i turnira našem gradu. Tako da zaista sve potiče kako treba, ekipe su jako kvalitetne, videli ste sami da je vrlo su male nijanse između ekipa u pitanju kvaliteta, tako da turnir je jako kvalitetan i sa te sportske strane i sa organizacione strane. Neki favoriti po tebi? Pa ja ne bi još uvijek izdvajao favorita, još mnoge ekipe nismo ni videli za ovih par dana, ali se onako blago naziru neke ekipice koje se kandiduju već da odu jako visoko. Zaista ne bi da sada nabrajam pojedince, ali ajte da vidimo, ajte da vidimo. Lopta je krugla pa da vidimo kako će biti do kraja. Pored mene su igrači po mnogima glavnog favorita za 500.000. Da čujemo. Odličan ovdje turnir u Petrovcu na Mlavi, jako puno publike dolazi, sviđa mi se organizacija i sve, svake godine na nivou, u okolini nema boljeg turnira nego ovdje u Petrovcu na Mlavi. Očekujemo ishod kao prošle godine, a to je biti prvaci. Za one koji te ne poznaju? Pa šta da kažem, neka dođu pa nek vide. Ništa, ja na ovom turniru očekujem pobedu, da osvojimo ovaj turnir i kao što smo prošle godine. I naravno sviđa mi se cijela organizacija turnira, ovdje je jedan najbolji turnir u Srbiji i to je to, prezadovoljan sam ovdje.